će vam se zamisliti da ću vam se već za Niš. Reko Bladanovića, hvala vam se da više hlade, Lakovo, Jagodine i Suprije, Paračinu i Stalaća. Postavljen je na osmi kolosek i napred. Ulazi i 19 časova će vidjeti se sveti minuta. Učešće vam se 29 kolosek za Niš. Reko Bladanovića, hvala vam se da više hlade, Lakovo, Jagodine i Suprije, Paračinu i Stalaća. Postavljen je na osmi kolosek i napred. Ulazi i 19 časova će vidjeti se sveti minuta.